Još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta Raška i Instituta za transfuziju krvi Srbije održana je u Raški. Već u prvim satima akcije zabeležen je veliki odziv, tako da su naši sugrađani i ovoga puta iskazali svoju humanost kao i mnogo puta do sada. Divna akcija je upravo počela onako u punom naletu. Mi znamo i kad dolazimo u Raško da će to uvek tako da bude, da dobar broj davalaca se odazove, kao što vidim danas će isto biti. Muškarci mogu dati krv na 4 mjeseca, a žene na 3. Sve više ima i mladih, a najviše dolaze iz porodica gde već postoje dobrovoljni davaoci. Svi ljudi treba da znaju da je davalaštvo samo za njih upravo fiziološki benefit, za njih je dobro. Ima tu više aspekta, sada govorimo o onom bukvalno fiziološkom. Naravno, postoji taj jako dobar psihološko-duševni aspekt. Znači, kada se čovjek uključi da bude davalac krvi, on učestvuje u životu, suživotu, uopšte. Ne mislim samo onom bukvalno spašavanju života, nego to je malo i širi aspekt. Znači, to je jedno veliko, veliko zadovoljstvo. U akcijama se standardno daje po 450 ml krvi. To je doza koja je određena upravo zbog toga što je konzervans koji se nalazi u kesi, koji je za jednokratnu upotrebu, je u toj meri prilagođen krvi od 450 ml, da on potpuno obezbedi. I tu mogu da postoje varijacije 10% manje ili više volumena da se uzme, ali ne preko toga. Ako ljudi imaju manju, sad govorim ljudi, ne samo žene, mada više žena koje imaju manju telesnu težinu od 60 kg, tu idemo i uzmemo 400 ml. Eto, to je sad malo taj respekt u odnosu, jer od telesne težine zavisi cirkulišući volumen. Onda mi moramo imati neku dobru meru onoga što uzimamo u odnosu na ukupni volumen. Doktorka, ova krv koja se sakupi ovde, gde ide? Mi smo ekipa Instituta za transfuziju krvi iz Beograda. Znači, ona ide za Beograd u naš centar gde se ona obrađuje i onda se upotrebljava u kliničkom centru Srbije, u bolnicama u Beogradu gde se leče ljudi naravno iz cele Srbije, a šalje se i u lokalne centre odakle smo mi u stvari uzeli krv. Znači, mi smo sada u poziciji u ovoj novoj organizaciji transfuziološke službe da obezbedimo centre iz kojih mi uzimamo. Da li iz vašeg iskustva možete da ocenite pre nego što pitate ko je prvi put dobrovoljni davalac, a ko je višestruki davalac krvi? Postoje jedno uzbuđenje, ali to lepo uzbuđenje kod onih ljudi koji su više puta davali. A postoji jedna velika ležernost kod ljudi koji prvi put daju. Onda mi se desi da to utvrdim tek kad pogledam na listu gde imam informaciju da li neko prvi put daje. Pa čak onda kažem čovjeku, a pa vi prvi put dajete. Prosto ne mogu da verujem da čovjek tako relaksiran i tako je siguran u sebe. A da bi se uopšte dala krv tako, da bi to sve lepo dobro prošlo, čovjek mora da bude siguran u sebe. I ovoga puta dobrovoljni davaoci krvi su došli i iz drugih mesta naše opštine. Milanko Veljković je iz Jošaničke banje i on kaže... Ne, nije teško doći da se da krv, jer ovo mi je već 20 i kusur puta kako dajem krv. Kako je došlo do toga da postanete dobrovoljni davalac? To je došlo još dok sam bio u vojski, 94. godine. Od tad sam krenuo da dajem krv. Da li neko u vašem okruženju, možda dobrovoljni davalac? Pa ne, nije. Šta biste preporučili ostalima? Pa preporučio bi da daju krv, da pomognu drugim. Ja sam Kostov i Dragan, ovo mi je 25. put da dajem krv. Još kad sam bio u vojsci, dao sam krv i posle sam počeo da dajem redovno i mogu ti reći da se i bolje osjeća čovjek kada daje krv. Šta biste poručili mladim generacijama ili ostalim ljudima koji do sada možda nisu dobrovoljni davaoci? Da daju krv, da to nikakav problem nije, da nije strašno, da ne boli, to je najbitnija stvar. I da pomognemo narodu. I u ovoj akciji dobrovoljni davaoci su dobili majice i hemijske olovke sa znakom Crvenog krsta, flašicu vode i slatkiš. Kao i uvek, volonteri Crvenog krsta Raška su u svakom trenutku bili prisutni da bi davaocima pružili sve potrebne informacije i pomoć. Ovo nam je tek druga akcija ove godine, ima još pet, tako da i
Naši sugrađani koji nisu bili u prilici danas da dođu imaće još dovoljno prilika da budu dobrovoljni davalci. Da li si ti dobrovoljni davalac? Da, ja ovaj put ne mogu da dam jer sam dala prethodni, mora da prođe 4 meseca, ali tu sam sa ocem, on je tu, mi porodično dajemo krv. I... Još je neko zajedno sa tobom volonter u Crvenom krstu Raška? Da, ja sam u Crveni krst ušla zbog svog brata, to je preko njega, on me uneo u mene ljubav prema Crvenom krstu i pomaganju ljudima. Da li možemo da kažemo da si davalac zbog oca, a volonter zbog brata? Pa na neki način da, ali zbog sebe. To je uglavnom poteklo iz mene. Da nije bilo toga, verovatno ne bih bilo ovde sada. Još ima mladih ljudi ovde koji su volonteri. Da li ima interesovanja među tvojim drugovima da učestvuju i pomognu u ovakvim akcijama? Da, mi svi učestvujemo kao volonteri, kogod je punoletno, kogod je u prilici da daje krv, svi učestvujemo, samo što zavisi ko kada, jer ne možemo za svaku akciju da učestvujemo. Da li su naši sugrađani već navikli, jer koliko čujem to su višestruki davaoci krvi, da već i sami znaju kako treba šta da urade prilikom akcije dobrovoljnog davanja krvi? Da, zato što svaki put se popunjava isti upitnik, tako da uglavnom znaju šta treba da popune, onda ide pregled kod lekara i onda ako je sve u redu mogu dati krv. Da li je bilo i onih koji dolaze prvi put pa im treba malo pomoć? Da, ali nama su i oni podjednako dragi zato što smo sigurni da će se pojaviti ponovo.